Evo, nastavljamo razgovor u studiju. Kao što sam i najavila, Jelena Vukčević kod nas u studiju. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče, bolje vas našli. I Mimica Andrić, direktorica osnovne škole Đura Salaj. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče, bolje vas našli. Jednim lepim povodom u pitanju je jedna predstava koju izvode učenici ove škole od 5. do 8. razreda, a predstava nosi naziv kako? Predstava nosi naziv Kuća jutra. Zapravo govori o priči proslavi školske slave Sveti Sava, ali kroz jedan neobičan način, da tako kažem, kroz snove koji se zapravo odvijaju u glavi vladike Petra Petrovića Njegoša, znači opisuje život Stefana Nemanje i njegova tri sina na jedan neobičan način, naravno kroz pozorišno filmski komad koji pripremaju učenici naše škole od 5. do 8. razreda, učestvuju znači oko 50 učenika u ovoj predstavi, a kompletna znači scenografija, kostime smo pozajmili od iz Narodnog pozorišta, tako da kompletna priča je znači u okviru škole Đuro Salaj koju revnosno pripremaju nastavnice srpskog jezika Vanja i Slavica, a koleginica koja pored mene sedi je glavna i odgovorna za kompletnu scenografiju, naravno uz pomoć drugih učitelja koji rade u našoj školi. Zaista sve pohvale za veliku za ažurnost, za velika zalaganja koje su imali svake godine, a posebno znači ove godine u okviru proslave školske slave koju obeležava svaka škola. A između ostalog, naša predstava biće prikazana i u Dečijem pozorištu sutradan 28. januara sa početkom 18 sati na sceni Dečijeg pozorišta. Prikazat će ovu predstavu u okviru Dečijih svetosavskih dana koju organizuje znači škola Matko Vuković, a mi ćemo imati taj dan, znači je predviđen samo za našu predstavu. Tako da nizom aktivnosti ćemo obeležiti školsku slavu, a ovo su znači glavna dešavanja koja će se odigrati znači 27. januara sa početkom u 16.30 u školi, a sutradan, znači u 18 na sceni Dečijeg pozorišta. Kada je ova predstava, pošto ćemo pričati o ovoj predstavi, kada je ova predstava prvi put izvedena, a onda ću vas pitati koliko je to bio težak zadatak postaviti scenografiju za ovu predstavu? Ova predstava će premijerno biti izvedena, znači u ponedeljak 27. sa početkom u 16.30, a repriza će biti, prva repriza, da tako kažem, bit će sutradan. Mi svake godine na specifičan način obeležavamo školsku slavu, ne klasičnom dečijom predstavom, kao što sam pomenula, da tu ide klasično pesmica, recitacija i tako dalje, već jedna zaokružena priča sa kojom se učenici i nastavnici predstave kroz jedan zaista opsežan kolaž, da tako kažem, i jedan zaokruženi, slobodno možemo reći, pravi pozorišni komad. A pomenuću, vratit ću se na prošlu godinu, kada smo isto tako imali jednu izuzetno dobru predstavu, imali smo čast i zadovoljstvo da ta predstava bude izvedena u Srpskom kulturnom centru u Moroholomu, jer smo pozvani od strane predstavnika koji tamo rade, jer im se predstava izuzetno dopala. Tako da smo, eto kažem, predstavili se prošle godine, nešto kasnije, doduše, nije bilo prilike da to ranije izvedemo još, jer je prošle godine otvoren Srpski kulturni centar u Moroholomu, tako da smo eto, se predstavili, da tako kažem, i u inostranstvu, iako je to u susedstvu, ali je to u svakom slučaju bila jedna prilika za našu školu, za naše učenike da se predstave i na ovakav način, a mnogo toga pokažu kroz jednu pozorišnu predstavu, jer osim toga što iskazuju svoje neke sklonosti ka glumi, tu nauče mnogo toga. A ono što je najvažnije je da se druže, jer učestvuju svi učenici. Znači, mi ne pravimo razlike među decom i apsolutno deca i iz odeljenja na srpskom i na mađarskom nastavnom jeziku podjednako učestvuju u svim aktivnostima koje se dešavaju u školi. Koliko je bilo teško odraditi vaš zadatak? Pa, znate kako, prvo da vam kažem, ne bih se složila sa vašim pitanjem, ne bih rekla da je bilo teško. Kada nešto radite sa ljubavlju, onda vam ništa nije teško. Kod nas u školi zbilja se sve radi sa ljubavlju. Ja sam malo pre prošla pored naše male zgrade, kako mi nazivamo, na Bajskom putu, gde su probe još uvek u toku. Ono što sam uspela da čujem bio jedan gromoglasan aplauz, što znači da su naši učenici i nastavnici zadovoljni i da uživaju onome što rade. Ja sam
dobila tu čast, eto, da budem scenograf i da pripremim scenu. Jeste malo napornije. Znate kako, škole baš nisu materijalno u najboljem stanju da mi sad možemo da kupimo sve ono što nam je potrebno, pa se dovijamo na različite načine. Hvala Bogu, imamo roditelje koji su nam uvek svesrdno pomažu, pa su tako to uradili ove godine. Zahvaljujući njima dobijamo deo potrebnog materijala za scenu, nešto naravno dobijamo i od škole, direktorica nam uvek izlazi u susret pa nam kupi ono što je u mogućnosti i zahvaljujući učenicima i roditeljima prikupimo rekvizite koji su nam potrebni za postavljanje scene. Tako da mislim da naša scena uvek lepo izgleda i moram ovim putem se zahvaliti znači, svima i nastavnicima koji sakupljaju rekvizite, roditeljima znači, koji nam donose potreban materijal i rekvizite i učenicima koji se zbilja rado uključuju u sve te aktivnosti. Vaš posao bio vezan za scenografiju. Dakle, kako ste vi to osmislili, dakle, u svojoj glavi i to preneli kasnije na scenu? Vidite, ovo nije prvi put. Prošle godine imala sam sličan zadatak. Znači, prošle godine također smo imali pozorišnu predstavu za školsku slavu. Nosila je naziv Pisma kraljice Ane. Također se sve odvijalo na dvoru. Znači, moja je bila da osmislim enterijer tog dvora, da postavim tronove, da postavim trpezariju, odaje, znači te dvorske. I mislim da sam to uspešno odradila i da ćete to vidjeti ako dođete da našu premijeru. Dakle, svakako ćemo biti deo te vaše slatke priče kada je u pitanju ova predstava. Što se tiče same dece, postaviti 50 dece na samu scenu, mislim da bi je to bilo zahtevno ili da ne kažemo, ne upotrebimo reč teško i za nekog scenografa ili za nekog reditelja i u pozorištu, dakle, kada su u pitanju profesionalni glumci. Kako to sada izgleda? Dakle, pretpostavljam da ste vidjeli jedan deo samih proba. Dece. Pa ovako, vidite, nije svih 50 dece na sceni. Znači, to je jedan tim koji je podeljen u podtimove. Pa je tako određeni broj dece zadužen za muziku, zatim tu je hor, zatim, znači, podeljeni su, nisu oni svi na sceni, ali svi oni učestvuju, znači, u pripremanju i realizaciji same predstave. Što se tiče samih gledalaca predstave, evo da se usredsedimo na onu prošlogodišnju, dakle kada roditelji gledaju svoju decu i svi oni koji su prisutni, kakvi su vaši utisci i koliko ste ponosni na sve to što ste uspeli? Dakle, zaista izvesti jednu takvu predstavu je prilično zahtevan posao. I takako. Ja ću se vratiti na prošlogodišnju predstavu i reći da je vaša kuća prihvatila da emituje i to u udarnom terminu, gde se još jednom zaista srdečno zahvaljujem što je prikazana na vašoj cenjenoj televiziji, a očekujem da će se to verovatno desiti, dogovorit ćemo ukoliko budete prihvatili da se i ova emituje. Verujemo apsolutno u sve kolege, u decu pre svega i ponosni smo na utiske koje svi gledaoci, posebno naši roditelji koji su pre ponosni na svoju decu, koju su možda kroz predstavu upoznali na jedan novi način. Prosto ni sami nisu otkrili da deca imaju takve sklonosti. I zaista je izuzetna čast i zadovoljstvo kada u publici vidite odrasle osobe koje ne mogu da sakriju svoje emocije i da prosto grcaju u suzama povedeni svim tim dešavanjima koje su na samoj sceni. To je upravo prošlogodišnja scena izazvala, verujem da će to biti i ove godine. I zaista više smo nego ponosni na takva događanja koja na pravi način odslikavaju na koji način mi radimo sa decom. Jer mi zaista kroz takav jedan oblik saradnje i oblika rada učimo od dece, deca uče od nas starijih. I međusobno, razmenjujući iskustva i znanja na daleko prihvatljiviji način, mi njih pridobijemo i uspevamo u onom što je glavno za jednu školu, a to je obrazovanje dece. Tako da je zaista višestruka korist, višestruka dobrobit i za decu i za nas, prosvetne radnike,
a ja verujem da su tu i roditelji na velikom dobitku kada vidite na koji način i sa kim njihova deca rade i ko ih zapravo uči. Sigurno da je tako. Reditelj kada završi svoju predstavu i kada je postavi na scenu ono čemu razmišlja sljedećem, posle naravno aplauza jeste koja će to predstavu sljedeću da postavi. Nadam se da ćete i vi dobiti inspiraciju. Dakle, svi oni koji su zaduženi za postavljanje predstave da ćete već imati neku inspiraciju za sljedeću godinu i da će ovo postati kontinuitet kada je u pitanju osnovna škola Đuro Salaj. Pa samo da vam kažemo, nije ovo ni prvi ni posljednji put. Vrlo često radimo tematske nastave, pogotovo u nižim odeljenjima, znači učitelji, i mogu vam reći da se većina njih završava nekom pozorišnom predstavom. Znači, ovo je nekako postala praksa kod nas i svi uživamo u tome. I nema, mislim da nema lepšeg i većeg užitka nego kad vidite osmehe na onim licima dečice naših učenika, kada shvate da su napravili jedan dobar posao i da su odradili onako sa uživanjem. Dakle, još jednom da podsjetimo sve naše sugrađane, predstava će se održati 28. januara, je li tako, na sceni Jadran, ovoga puta u Narodnom pozorištu. Premijerno u školi, na danu školske slave Sveti Sava, 27. januara, sa početkom u 16.30, a reprizno, znači na sceni Dečijeg pozorišta, u 18 sati, ulazi slobodan. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala. Naravno, mi se vidimo i sutra u isto vreme. Prijatno.